Gospodine Ivković, evo, mislim da ima mesec, mesec i po dana kada smo posljednji put razgovarali. Šta se umeđu vremenu promenilo? Najavili smo ovaj konkurse ministarstva, rekli smo da očekujemo od njih malo veću ažurnost. Da li su konkursi raspisani? Ako nisu, kada da ih očekujemo? U ovom trenutku još uvijek očekujemo od strane pre svega Ministarstva rudarstva i energetike da se pokrene taj novi proces raspisivanja konkursa za ovu godinu. Neke naznake govore da će možda u toku maja meseca biti pokrenuta cela procedura koja podrazumeva pre svega prvi korak konkurisanje lokalnih samouprava prema ministarstvu. Nakon toga ide sledeći korak raspisivanje konkursa za privredne subjekte i na kraju konkursa za naše građane. Opet naše očekivanja koja zavise od dinamike koje će ministarstvo odrediti jesu da negde da do kraja leta, možda početkom jeseni, uđemo u taj postupak odabira naših građana. Samim tim, verovatno, ti radovi koji će biti predmet ovog konkursa neće moći ili ne svi da se realizuju u ovoj godini, verovatno će biti veći deo njih prebačen za sledeću godinu. Drugi konkurs koji u ovom trenutku jeste aktualan, jeste konkurs koji smo imali i prošle godine, koji radimo u saradnji sa Ministarstvom zaštite životne sredine. To je konkurs za sufinansiranje nabavke kotlova i šporeta na pelet. Pre nekih 7-8 dana je potpisan ugovor između grada Pirota i ministarstva i negde u toku meseca očekujemo početak realizacije tog konkursa. Taj konkurs je malo jednostavniji, znači nemamo taj deo gde se odabiraju privredni subjekti, nego naši građani direktno biraju onog dobavljača opreme, to je kotlova, koji odgovara njima i koji ima takve proizvode koji zadovoljavaju te uslove, tako da taj konkurs je po svojoj strukturi nešto jednostavniji i verovatno će biti brže realizovan. Opet neki termin po raspisivanja, možda druga polovina maja, početak juna meseca. A da li vi s vaše tačke gledišta, s obzirom da se već nekoliko godina unazad realizuju ovi konkursi, mislite da ipak to treba malo ranije da se organizuje, s obzirom da je već neka ustaljena procedura? Da, po logici stvari je bilo bolje da dok je neka mrtva građevinska sezona, da se završe sve te radnje koje se odnose pre svega na papirologiju, na prijavljivanje, na ocenjivanje pristiglih prijava građana. Međutim, ono objašnjenje koje sad imamo u ovom trenutku, što je logično od strane ministarstva, jeste da je konkurs iz prošle godine u dosta lokalnih samouprava još uvek u toku. Znači, grad Pirot je pri kraju, imamo sada taj mali manji deo konkursa koji se odnosi na solarne panele, ali imamo značajan broj lokalnih samouprava koje još uvek nisu ni blizu završetka onog glavnog dela, znači onaj konkurs koji se odnosi na sufinansiranje stolarije, izolacije zidova. A opet polazeći od koncepta da je taj prvi inicijalni korak jeste konkurisanje svih lokalnih samouprava pre ministarstvu. Ministarstvo je verovatno zauzelo stav da se pre svega taj konkurs iz prošle godine završi ili da se bar privede kraju kako bi mogli da uđemo u sledeći ciklus. To što smo mi malo efikasniji od Da, drugih ne daje nam da. ništa, nikakvu prednost. Da li imate neke podatke oko toga koliki je broj do sada naših sugrađana koristilo ove pogodnosti, odnosno prijavljivalo se na konkurs? Imamo, znači, prošle godine smo imali nekih 140 prijava, 138, od toga oko 106 ili 108 ugovora je potpisano. Ove godine smo imali, pričam za taj konkurs sa Ministarstvom energetike, ove godine smo imali nekde 258 prijava i potpisanih 190 ugovora. Znači, ukupno zvaničnih prijava za 2 godine su negde manje od 400, a opet broj ugovora koji su potpisani tu su negde oko 300. To je veliko interesovanje, polazeći od toga, od veličine grada, broja stanovnika, strukture stambenog fonda. Ono što je evidentno da je u ovom trenutku postoji veliko interesovanje ljudi za ovu godinu. Malo se, kažem, to prolongiranje možda će da unese neke
dodatne elemente kod ljudi koji planiraju neke radnje, pa su možda planirali da krenu sa određenim radovima već sada maja ili juna. Nažalost, situacija je takva kakva je. I ono što je bitno da istaknem, da je koncept ovog konkursa takav da svi oni radovi koji su završeni ili koji su započeti ne mogu da budu predmet sufinansiranja. Nažalost, tako je, tako da na ovom prvom delu ove sezone imat ćemo situaciju da ako kod nekih ljudi postoji hitna potreba, da će morati da krenu bez ove finansijske potpore. Kad rekao ste jedno ministarstvo energetike, drugo ministarstvo zaštite životne sredine, dok je ovaj konkurs drugi nešto jednostavniji, šta to podrazumeva jednostavniji, da li se to odnosi na dokumentaciju i na uslove za konkurisanje? U principu uslovi su isti i vrlo su blagi, znači da postoji objekat, da postoji nesporno vlasništvo nad objektom, da objekat je legalan ili u nekoj fazi legalizacije. Zašto je jednostavniji? Zato što u tom konkursu sa ministarstvom životne sredine nemamo taj korak kada biramo privredne subjekte pa formiramo listu. Znači u ovom konkursu građanin može da uzne predračun iz bilo koje firme koja nudi legalno da proda taj koto, opet uz taj koto se ili peć dostavlja tehnička dokumentacija da se vidi da li po svojim karakteristikama zadovoljava zadate kriterijume, tako da tu taj korak je ovdje izbjegnut i samim tim je cela procedura kraća i sve se brže završava. A ništa, to je znači do tamo kraja leta, neka se pripreme Naravno. Građani ko misli da prikupi dokumentaciju, bit će znači, konkursa za sve. Da li se negde izdefinisalo za koje konkurse najviše Piroćanci konkurišu? Pa ovo je veliki konkurs Ministarstva energetike u kome postoji mogućnost desetak mera. Od tih desetak mi uvek krenemo sa svim, ono što je prikladno nama, ne možemo jedna mera kotlovina gas, to kod nas u Pirotu je nesprovodljivo, ali sve ostale mere krenemo i ovo iskustvo od ovih dve godine govore da je opet akcenat najviše na zameni stolarije. Posle toga već imamo na ove sisteme koji su onako napredni, znači sistem za pripremu sanitarne tople vode, sad imamo dosta veliko interesovanje za solarne panele za proizvodnju električne energije. Prošle godine, to je 2022. imali smo par građana koji su dobili sredstva za nabavku i instalaciju toplotnih pumpi. Imali smo par građana koji su dobili sredstva za zamjenu kotlova po tom konkursu. Ono što je potreba, što nikako ne možemo na ovaj način da realizujemo već drugo godine, jeste potreba za sufinansiranjem radova na termičkoj izolaciji fasada. Zašto ne možemo? Zato što u tom konkursu, opet kažem, je preduslov da postoji firma koja će da se javi da obavlja te poslove. Ako se ta firma ne javi, znači mi ne možemo u sledećem koraku da raspišemo konkurs za građane. Nažalost, i prošle i preprošle godine kod nas nisu bile zainteresovane firme koje bi se javile. Interesantno da i u većini drugih gradova taj segment nije pokriven, to jest i kod njih se ne javljaju firme. Kod nekih gradova postoje firme i tu postoje znači i značajno interesovanje, međutim i u dosta lokalnih samouprava je situacija poput naše da se firme ne javljaju. Razlog tome je već stvar za neku dublju analizu i mi sa ministarstvom već smo razgovarali na tu temu, ali ajde da vidimo da ćemo moći da nešto tu izmenimo u tom segmentu kako bi pokrili i tu potrebu građana. Ali što se tiče solarnih panela, ponuda je sve veća i ima dosta... Solarni paneli jesu, znači mi smo imali, to je sastavni deo tog velikog konkursa, ali kažem zbog specifičnosti izdvojene kao poseban konkurs. Mi smo znači imali interesovanje i potpisani su ugovori u prvom krugu sa 13 naših sugrađana i sada pošto je ostalo deo sredstava mi smo ponovili i sada imamo, treba za nekih dan da se potpišu ugovori sa još 3. Tako da ćemo ovde imati 16 mogućnosti da se odrade solarne elektrane. Po mojim informacijama, već u prostoru se rade elektrane kod ovih ljudi, kod ovo 13-oro s kojima su potpisani ugovori. Tu je opet specifično što je manja energija se troši na izgradnju elektrane.
Ono što je zahtjevnije u celom postupku jeste sprovođenje te procedure koja će na kraju rezultovati dobijanjem tog statusa kupca proizvođača. Sarađujete sa ministarstvima, ali sarađujete i sa USAID-om, sa američkom ambasadom, najavili smo taj katastar individualnih ložišta, vi rekao ste da će krenuti popisivanje, da li je to već u proceduri ili očekujemo za koji da. Dan i to? Znači, taj projekat koji radimo zajedno sa USAID-om, njihov projekat Bolja energija, to je u okviru tog projekta jedan segment, izrada tog katastra ide planiranom dinamikom, u ovom trenutku je raspisan konkurs, ja mislim da su završili naši partneri za izbor firme koja će odraditi tu aplikaciju, taj program, u stvari taj katastar. I ono što sledi da u toku narednih, ne znam koliko je, par nedelja, definišemo način popisivanja i da se negde možda početkom juna krene sa radom na terenu gde će da se odaberu popisivači koji će ići od objekta do objekta, gde će opet biti potrebna i neophodna pomoć naših građana da izađu u susret davanjem podataka. S druge strane, gledali smo da ti podaci budu što manje obimni, da ne bismo oduzimali ni vremena našim građanima. To su podaci koji opet nisu neka tajna reda veličine, koji energent koristite, koliko količinu, kakva vam je vrsta toplotne opreme, u kom je stanju, tako da su to neki osnovni podaci, ali koji će nama puno značiti da formiramo taj katastar. Kad formiramo taj katastar, na osnovu rezultata i analiza tog katastra, mi ćemo moći da pretpostavimo u kom delu i koje mere treba sprovesti kako bismo uticali na zagađenje životne sredine, pre svega vazduha. Kad rekao ste mere, najavili ste možda i neko sufinansiranje, odnosno finansiranje adaptacije dimnjaka, ne znam ja, znači, da. Šta, unapređenje službe koja se bavi čišćenjem dimnjaka. Znači, to je sad imao taj problem zagađenja, pokušavamo da ga rešimo, mi imamo ideje, znači čak i neki set mera koja bi se ticala, znači čišćenje opreme, dimnjaka, u zamenu nekih delova opreme, neke građevinske intervencije, možda uticaj na energent, na izbor energenta, zamenu energenta. Tu su sve mere koje su u trenutku onako u opticaju. Međutim, zašto radimo katastar? Želimo da sve te mere budu ciljane i da daju maksimalni rezultat. Da radimo onu meru u onom delu grada koja će dati najveći efekt. Jer imamo slučaj, bar kod nas, a vidim i u drugim lokalnim samoupravama, kada imamo neke sastanke, da puno mera jesu dobre i dobro se sprovedu. Međutim, na kraju rezultati su mali ili uopšte ih nema. Zašto? Zato što cilj nije dobro odabran. Zato mi želimo akutno, znači veliko zagađenje vazduha. Prepoznato je da je najveći dominantni uzrok su individualna ložišta. Imamo mere, sada mi želimo ove prilike, znači u saradnji sa USAID-om, da te mere sprovedemo na pravi način i tamo gdje će dati najveći efekt. Sa Amerikancima sarađujete i na mnogim drugim projektima, najavili ste nešto da spomenemo i vrlo interesantno što se tiče stanara i njihovih zajednica. Da, znači u okviru tog projekta Bolja energija postoji još jedna komponenta, postoji više nekih 7-8, ali opet u toj još jednoj komponenti opet je Pirot. Kažemo, prvo smo jedini u Srbiji, ovo drugo smo u društvu, mislim, Novog Sada, Beograda i Niša, kao lokalnih samouprava koje su opet oni prepoznali po nekim svojim kriterijima, koje mogu da uspešno sarađuju sa njima, a cilj tog projekta jeste razvijenje finansijskog modela, načina obezbeđivanja sredstava stambenih zajednica za
izvođenju određenih radova ili nekih radnji. Činjenica da stambene zajednice kao pravni entitet i stanari kao članovi tih stambenih zajednica imaju pred zakonom i obaveze. Obaveze da održavaju u ispravnom i funkcionalnom stanju svoje stambene objekte. Sve te radnje zahtevaju finansijska sredstva. Opet činjenica i praksa pokazuje da obezbeđivanje tih sredstava je veliki problem od strane stanara. Ovo je način da se nađe model da stambene zajednice kao pravna lica mogu da koriste kredite, posebne kredite koje će biti namenjeni samo njima, koje će biti pod određenim uslovima, gde će u tom modelu postojati mogućnost i sufinansiranja, to jest pomoći, da li nekog, da li države, da li donatora, da li, znači da se razvije taj model mogućnosti finansiranja stambenih zajednica u smislu njihovih delova. Plastično, imali smo do prošle godine onaj projekat gde je grad sufinansirao obnovu fasada sa 80%. Onih 20% je bila obaveza stambenih zajednica. Ovaj projekat se odnosi upravo na tih 20%. Da, pored tog modela skupljanja direktno novca ili prikupljanja od određenih prihoda stambene zajednice, postoji model kreditiranja stambene zajednice, opet to su specijalni krediti pod specijalnim uslovima koji mogu da budu prihvatljivi stambenoj zajednici. Odlična ideja. Kad smo već kod fasada, a vidimo da je dom vojske uveliko se radi, očekujemo i da se negde reši pitanje doma kulture. A u ovom trenutku, znači, projekat energetske sanacije doma kulture je u fazi da nakon odabira izvođača, jedan od učesnika na javnom pozivu je podneo žalbu u Republičkoj komisiji, tako da smo trenutno u tom statusu da čekamo odluku komisije. Ta sredstva su dobijena u okviru budžetskog fonda za energetsku efikasnost Republike, koje se sprovodi preko ministarstva. To je što je, znači, opet nije više do nas, čekamo odluku komisije. Mi se nadamo i da će biti pozitivna, da ćemo prevazići taj problem trenutni zastoj i da krenemo u brzo novu realizaciju. U ovom trenutku je raspisan sledeći konkurs za ovu godinu istog fonda, po istom osnovu, znači za energetsku sanaciju javnih objekata, i grad Pirot je već, nezavisno od ovog konkursa koji nije, je tu gde jeste, mi ćemo verovatno konkurisati s novim objektom, možda sa nekim drugim merama, kako bismo i ta sredstva koja opet država nudi kroz taj budžetski fond za energetsku efikasnost iskoristili opet za javne objekte. Nadamo se samo da će ta javna nabavka nekako brže da ide za taj novi objekat. I za kraj, ajde da vas pitam što se tiče javne rasvete, da li planirate neko proširenje, povećanje broja svetiljki? Javna rasveta, znači, evo sada juna meseca se završava prva godina tog perioda garantovanja. Pratimo, znači, sa privatnim partnerom uštede u tom delu koje smo, gde je sprovedena javna rasveta, znači tih 175 mernih mesta. Što se tiče direktne uštede, to se ispunjava, to je nekih 75-6% električne energije. Opet u novcu je malo nezahvalno zato što cena struje ide gore, ali znači što je veća cena struje, mi imamo veću uštedu generalno. Postoji potrebe i mi već godinu dana evidentiramo potrebe, želje naših građana, mesnih zajednica, udruženja, ne znam, stanara za dodatnom rasvetom. E sad, zbog specifičnosti svega toga, najverovatnije ćemo sada u maju mesecu već izvršiti aneksiranje ugovora, jer zakon predviđa mogućnost aneksiranja još 5% svetiljki, to je nekih 310 svetiljki, da aneksiramo ugovor, da proširimo, da se još 300, kažem i nekoliko svetiljki, ubace u sistem, i to će pre svega biti u gradu i ovim naseljima gde jeste, po onim željama, potrebama, predlozima, sugestijama građana. Opet kažem, imamo znatno više, ali gledat ćemo da napravimo neku selekciju. Opet
poštujući neke osnovne principe i mislim da sa tih nekih 5%, tih 300 i nešto svetiljki, možemo u tom delu da opet podignemo taj nivo kvaliteta rasvete još na veći nivo. Samim tim, znači, posljedica toga jeste, bit će i da se poveća naknada za privatnog partnera, ali opet to je normalno ako ubacujemo svetiljke da i njemu počnemo više da plaćamo. Dobro, za ostalo mesta to će biti nadležan i dalje komunalac. Komunalac je nadležan i komunalac to vrlo po nama korektno radi. Čak i tu imamo neke ideje da već i sad ovom način održavanja, znači da se već menjuju, da se ubacuju neke modernije LED sijalice. Tako da i tu gledamo da zadržimo osnovnu funkciju, znači osvetljavanje javnih površina, ali da maksimalno gledamo da smanjimo potrošnju električne energije, jer sa ovim cenama koje će tek ići najviše, to je ogroman deo budžeta koji bi se davao na... Ja kažem, da nismo ušli u JPP, da smo zadržali ono javno rasvetu koja je trošila onoliko koliko je trošila energije, mi bismo već imali nekih možda 4-5% budžeta da dajemo samo za električnu energiju. Dobro, ali ipak je sve samo stvar navike. Piroćanci, mi smo se malo obunili kada je to projevo, da. Godinu dana je prošlo, sad niko neće kaže da svetiljka... To je kod nas i dobro, mislim, u drugim gradovima ljudi isto to čak i da ne kažem... Drastičnije, ali ne. Kod nas je to ta želja ljudi da kažu, ovo nam se ne sviđa, predlažem. Znači, mi smo se trudili da iz toga izvučemo zaključke i da na osnovu toga unapredimo. Da kažemo, okej, to nije u redu, daj da vidimo šta. Tako da mislim i da je ta povratna informacija od ljudi nama mnogo značila, da koliko smo mogli da još više unapredimo sistem. Ajde, za još jedno pitanje za kraj, ovoga, gasovod tu prolazi pored nas, vi kao gradski energetski menadžer, da li imate neku viziju od naredne godine, od narednih godina, šta će se sve revolucionarno dešavati u gradu kada prođe gasovod i dobijemo taj priključak za gas? Ono što je osnovno, znači, gasovod prolazi, šta nas čeka kao grad, jeste izgradnja distributivnog sistema za gas, to je znači taj sistem nižeg pritiska koji bi treba da pokriva, znači, odmerno regulacione stanice koja se nalazi u ataru sela Poljska Ržana, sve do grada, onda do glavnih potrošača, do stambenih objekata. To je vrlo kompleksan i zahtevan posao i tehnički, a i konceptualno. Zašto? Zato što kroz tu gasifikaciju moramo da pokrijemo najveće potrošače poput toplane, industrijske četvrti, bolnice, a s druge strane da napravimo i mrežu da i naši građani imaju mogućnost korišćenja. Ono što je vrlo bitno, trebamo da gledamo iskustva drugih lokalnih samouprava, pre svega u Vojvodini, koji imaju dugi niz godina taj sistem, koji imaju i pozitivne i negativne iskustva. Ono što očekujemo, znači, da pre svega industrija bude konkurentnija, zato što će imati pristupa direktno prirodnom gasu. To je naša toplana koja će imati opet mogućnost izbora i ta stepenica da i naši građani imaju mogućnost priključenja. Opet kažem, to je vrlo specifično, zato što kod nas su... imamo određene navike, imamo određene potrebe, tako da najbitnije, znači, da imamo mogućnost korištenja prirodnog gasa velikih potrošača, kod kojih to znatno jeftinije nego postojeći energenti, a i mogućnost, znači, da naši građani po potrebi, ko proceni da mu je to odgovarajući energent od postojećeg, da može da ga koristi. To će sve negde od naredne godine da se... Pa to je ono, to je postupak koji je krenuo u postupku, mislim, u trenutno jeste, ali imamo dosta specifičnosti, znači odabir, način, realizacija, koncept, ali generalno mi ubrzano radimo na tome kako bismo ispratili situaciju da ne bude gasovode prošao, a mi posle toga godinama... Kaskamo sa time. Hvala vam za razgovor. Hvala i vama.